Ona je rođena 6. marta 1970. godine u Vukovaru. Muzičku karijeru počinje 1990. godine kada je snimila i prvi album Osmeh zavarava. 1983. godine zaigrala je u filmu Idi mi, dođi mi. 1993. godine udaje se za Aleksandra i dobija ćerku Milju. Poznata je po brojnim reality učešćima i u svakom je ostavila trag. Kažu da je konfliktna ličnost, brza, temperamentna i nepredvidiva. Da ima britak, ali boga mi i prljav jezik. Ona skače u vatru i gasi požar bez vatrogasaca. U sukobu je sa mnogo javnih ličnosti. E sad, ona nikome, dragi ljudi, ne ostaje dužna. Kada krene da se svađa, nadglasati je ne može niko. E, zato se njene javne rasprave prepričavaju i dan danas. Ako ste mislili da o mojoj večerašnjoj gošći sve znate, grešite. Ja ću večeras pitati nju sve ono što drugi nisu smeli. Mene zanima ko je Saška Karan, ali me mnogo više zanima ko je Savka Gazivoda. Večeras ona je moj gost. Dobroveče, počeo je pretres. Dobroveče, Saška, dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla, hvala na pozivu. Kako ti si svidala najava? Super. Jesam nešto omašio? Pa ne, ništa nisi, nego sa tim godinama, malo mi je to ono kao godine ove godine, više ni ja ne znam koja je šta godine bilo. Tu ali sam dobro. Ja da te podsjetim. Ali dobro, dobro, okej, okej. Dobro. Lepo, lepo si se informisao, sad ću da vidim šta sve znaš i šta, pa da te ispravim ako negde treba. Eto, i... Saška, konačno ja kažem dobro je što si ti došla. Neko s kim mogu da pričam baš onako kako treba. Ljudski da se ispričamo. Da se ispričamo. Da. Reci mi, Saška, ne kriješ svoje godine? Zašto bi krila svoje godine? Mada mnoge moje koleginice, vidim, ne znam, imaju po 36 godina, po ne znam koliko puta i ne znam, ali dobro, nije bitno, svako ima pravo na to, Bože moj. Svi želimo da izgledamo što lepše, da smo što mlađi i tako. Pa ja nemam problem sa tim, mislim, sve u svoje vreme. Bitno je kako se čovek osjeća u svojoj duši i da li je zadovoljan sobstvenim životom ili ne. Jesi ti zadovoljna? Molim? Jesi zadovoljna? Pa ja mislim da se po meni vidi. Pa naravno da sam zadovoljna za sada. Bogu hvala. Bog mi je dao jednu zdravu, živu i zdravu porodicu, supruga koji me razume totalno u mom poslu, ovo što ja radim i pre svega podržava takođe. Ono što je najlepše i što je za mene najvrednije, to je moja ćerka Milja, koja je sada profesor fizike i na masteru je, završava, koja je jedna... Za mene najveće bogatstvo to što sam ja uspela da izvedem i napravim jednu normalnu osobu od svoje ćerke, jel? To mi je ono što mi je najvažnije. Deca su nam najveće bogatstvo i najveće ono što možete, barem za mene. Mislim tako da svakom normalnom roditelju treba da bude tako. I izrasla je u jednu devojku normalnu, lepo vaspitanu, obrazovanu, znači nekih zdravih i normalnih razmišljanja. Odlično. Lepo si ti to sve meni rekla i sve jeste tako. Saška, kažu da si konfliktna ličnost, brza, temperamentna, da si nepredvidiva, da imaš britak i prljav jezik. Pa, svašta kažu. Ja jednostavno ne dozvoljavam mnogim ljudima da me upoznaju. U stvari, mene gotovo jako mali broj ljudi poznaje da bi baš mogao da komentariše kakva sam ja zaista. Onaj ko me poznaje, to je svakako, naravno, moja porodica, prvenstveno moj suprug, koji zna tačno kad ja pogledam, zna šta ću ja reći, znači poznaje me u dušu i šta mislim i tako dalje. Tako da ljudi koji kažu, ne znam, ona je ovako, da, kažu, ljudi se prosto, ne znam kako bih se izrazila, boje. Jednostavno i zaziru, ne znam, mislim, znam zbog čega, ja sam samo pravedna i nikoga prva ne diram, niti imam potrebu da bi se ja sad svađala sa nekim. Ne, prosto to je negativna energija koja je jednostavno obostrana ako se svađate sa nekim, ako imate prepirke. Ne možete se lepo osjećati normalno, jel?
To je negativna energija, tako da ne. Ja nisam, kako da kažem, konfliktna. Ne mogu to, ne znam. Dobro, imali smo prilike sve to da gledamo i vidimo. Pa imali ste prilike, da gledate to u realitiju, ali to sam ja. Ali hoću da kažem da sam ja samo pravedna i kažem ono što mislim. E sad, naravno, istina zna da zaboli i ljudi ne vole kad im se saspe nešto u lice, a ja to vrlo dobro znam. A barataš sa dobrim informacijama? Kako? Barataš sa istinitim i dobrim informacijama? Da, ja neću, mislim, zaista nema potrebe. Meni su mnoge devojke, recimo, rekle koje su ulazile u reality. Jao, svi su mi rekli čuvaj se Saške. Meni je to prosto smešno jer nema potrebe za tim ako je neko normalan i ako se neko normalno ponaša i naravno ako me ne uvredi i ne povredi i ne bude dovoljno bezobrazan. Znači, neko mora da bude dovoljno bezobrazan da bih ja onda reagovala. Dobro. E, tu sam već, a šta ja? E, čekaj, sad ovako. Znači, ja u studiju imam Sašku, Savku i Aždaju. Au. Imaš sada Sašku Gazivodu. A sada Sašku Gazivodu. Sašku Gazivodu. To je moje sljedeće pitanje. Pre toga... Saška, ja sam bila... Dobro, čekaj. To ću te pitati, to je moje prvo pitanje. A sada hoću da te pitam, da li si spremna za jedan pretres i zaista ću te pitati sve ono što drugi nisu smeli ili nisu hteli ili su se bojali tvoje reakcije? Samo izvoli, možeš da me pitaš šta god hoćeš. Ja sam uvek spremna za razgovor i kad dođem kod nekog u emisiju, kada sam pozvana, mislim, prosto možeš mi postaviti pitanje, naravno u nekim granicama pristojnosti i nekog normalnog poštovanja i tako dalje. Ja ću večeras prečešljati i tvoje detinjstvo i život i porodicu i karijeru i ljubavnike i sreće i sve ćemo da češljamo. A slušaj, spremio sam i jedan poklon, vidjet ćemo kome će da treba meni ili tebi, aparat za merenje pritiska. Slušaj, tu je. Ako nam zatreba do kraja emisije, jer su mi rekli, teško tebi s njom. Pa zavisi kako se budeš ophodio, ali mislim da nema... Mislim da nema potrebe. Nema potrebe za tim ljudi. Ali za svaki slučaj imamo ga ovdje. Je li to okej? Dobro, okej. Jasno. To je u svakom slučaju... Dobrodošlo. Dobrodošlo, jest. Spremna si, Saška? Spremna, naravno. E pa, sad se osjećam prosto ono kao... E, došla sam u emisiju, pa kao... Šta sam ja na nekoj optuženičkoj klupi ili ne... Mislim, gde sam ja na... Ti sudija ili šta? Ja tebe da pitam nešto. Može, uzajamno. Ali ovdje sam večeras, Boga mi i ja domaćin, ja postavim pitanja. Hvala ti što si došla. Poštovani gledalci, žestoko je krenulo. Kreće pretres sa Saškom Karan. Novinari su dosta pisali o tebi i mediji spekulisali. Ona se zove Saška, zove se Savka, zove se Sevka. No, to se sve... Ja nemam uopšte problem sa tim. Mene može da zove kako god ko hoće. Nebitno je, ljudi, samo da se neko ponaša normalno. Naravno, ako ja nekog ispoštujem i poštujem i ponašam se normalno i prirodno, očekujem to i sa druge strane. A kako će taj mene zvati? Recimo, sad me zovu Sale, Saškice, Saki, ne znam ovo. Totalno je nebitno. Mislim da u celoj priči ime uopšte ne znači ništa. Možete, mislim, ono, kako god. Bitno je kako je ko čovek. Pa to je najvažnije, kakav je ko čovek. A kako se ti zoveš? Ja se zovem Saška Gazivoda. A odakle sada Savka? E, pa to je crkveno ime koje sam ja. Ja sam Saška Karan, naravno. Ljudi me znaju kao tako i tako sam počela karijeru i tako dalje. Međutim, ja imam i crkveno ime kao što ima i moja ćerka, koja je Milja, jel? Ali crkveno ime je Pavlina, pošto je rođena na Petrovdan, tako da je dobila crkveno ime. E, tako i ja imam crkveno ime koje je Savka. Mislim, apsolutno, ako nekome se sviđa to ime, možemo i tako zvati. Ja nemam nikakav problem sa tim. To je nešto kao što rekoh. Sasvim, ono, ime... Nisi krila to od medija? Pa ne, nema potrebe. Zašto? Mislim, ne vidim, ono... Jasno. Saška, ti počinješ svoju karijeru, počinješ da pevaš. Prvi album Osmeh zavarava, 1990. godine si objavila. Tvoji roditelji u porodici imaju ćerku pevačicu. Mama Anđelka i tata Đura. Tata, nažalost, nije živ. Nažalost, da. Mama je živa. Kako su oni podneli da je njihova ćerka javna ličnost, da je njihova ćerka pevačica?
Da li si imala vetar u leđa ili si, Boga mi, morala se boriš sa vetrenjačama? Pa što se tiče roditelja, da, ja, kao što si rekao, potičem iz Hrvatske, iz malog grada Vukovara. Imala sam lepo detinjstvo, to mogu da kažem odmah. I moji roditelji su bili, eto, na svu sreću i ne znam, nekako, ne znam, od malih nogu ja sam prosto znala i oni su videli šta ću ja otprilike biti, šta ću postati, šta će od mene biti. Prosto to, ja sam, kao što rekao, znala, imala sam podršku. Obično slušam kada roditelji se protive tome, ne, ni moj otac, ni moja majka, ni jednog trenutka nisu rekli pa kao to je nešto ono, ne, apsolutno. Imala sam totalnu podršku, ali pre toga nisi rekao, pre pevanja, da sam se ja bavila manekenstvom. Zakačit ćemo i to, film dobro, Idi mi, okay. Dođi, je li tako? Da, dobro, tu se negdje i to, obeležilo, to post, Boga mi to. To je kasnije, sve kasnije došlo. Ali tu je bila ta tvoja profesija i uloga tvoje profesije, bila si manekinka u tom da, filmu. Da, da. Ali sam imala, kažem, imala sam jedno lepo detinjstvo i slušam raznorazne priče i mislim, meni je već ono, muka od toga, ta patetika, kao ja sam iz neke jadne, bedne, siromašne porodice, nisam imala leba da jedem i tako dalje. Mislim, da ne shvate ljudi pogrešno. Meni je žao zaista svakog koji je imao tako detinjstvo i koje je iz siromašne porodice. Ali mislim, čemu to potencirati? Ja mogu slobodno da kažem da sam srećna, Bogu hvala, što su mi roditelji bili takvi kakvi jesu. I imala sam sve, mislim ono sve. Imala sam jedno normalno detinjstvo, normalne uslove za život. Ja sam iz jedne obične, znači, radničke porodice, gde sam mogla i da idem na more, gde sam išla i sa školom. Naravno, nisam mogla da idem u Španiju kao neke možda moje drugarice i tako dalje. Nisam mogla da se oblačim ne znam kako, ali pošto je mama i tata su bili izuzetno vredni ljudi. Mama je znala da hekla, da štrika i tako dalje, bila izuzetno sposobna. I dan danas, iako ima 86 godina, je zaista sposobna žena i vredna. Tako da se dovijala na sve moguće načine. Radila je u firmi i mama i tata. I jednostavno imali smo jedan normalan život. Lepo detinjstvo smo imali i ja i moja sestra. Tako da, čime se bavi rođena sestra? Rođena sestra, ona živi u inostranstvu. Tako da, inače je završila ekonomski fakultet. Šta radi ona? I, pa radi, šta se radi u inostranstvu, šta može. Sada se bavi, bila je jedno vreme šef kuhinje i tako. Tamo se bolje zarađuje? Pa. Ali pošalje sestra neki dinar? Kome? Tebi. Meni? Aha. Pa mislim, nema potrebe za tim, zaista, zato što sam ja dovoljno sposobna i ja i moj suprug. Dobro, ali kao sestra. Pa naravno, kada su rođendani, i ja njoj i ona meni, mislim, to je normalno. Ali ovako, mislim, nema potrebe, prosto ja sam sebe, što bi rekli, opskrbila na vreme, tako da... Dobro. Da li su tvoji roditelji bili ponosni na tebe? Jesu. Jesu ti to rekli nekako? Jesu. Pa nije bilo potrebe da se ono kažu, mi smo ponosni sada na tebe. Ne, nego se to videlo iz njihovih ponašanja i kako su reagovali, kako su se uvek radovali kada sam ja snimila novi album, kada me vide na televiziji, videli smo te, lepo si izgledala ili zašto si obukla ono, tako ti komentari i to. I tako, jednostavno bili su zadovoljni što sam ja uspela i što sam uspela da dođem dotle dokle sam došla i ono što sam postigla, sa tim su zadovoljni, tako da, eto. Dobro. Koje godine je preminuo otac? Pa ima već jedno 22 godine kako je preminuo, nažalost. Od čega? Pa imao je karcinom pluća i, nažalost. Kako si ti podnela, Saška, tu tragediju? Pa naravno, kao i svakog normalan
kako može to da se podnese. Teško, izuzetno teško, ali ja imam veru u Boga i verujem. Ja sam neko ko veruje u Boga i tako da znam da ćemo se sresti svi jednog dana gore, tako da eto, čovjek mora da ide dalje, imam svoju porodicu, jednostavno takav nam je život i tako mora prosto biti. Jesi sve rekla tati što si imala da kažeš? Pa mislim, nikada ne može čovjek, uvek ostane nešto možda nedorečeno, ali... Šta mu to nisi rekla? Pa možda, ne znam, mislim, eto, sad ćeš me malo, ja sam nekako gotovo, eto, nikada ne plače pred kamerama. Bila sam u tolikim realitijima i u raznoraznim situacijama, ali malo si me sada tako sa tom temom onako rastužio. Dobro, to je emocija svakako. Da, naravno, pa ja sam od krvi i od mesa, naravno, iako ljudi misle da sam ja, ne znam, mislim, ono, prosto, to je ljudski, ja, ono, jednostavno, ne volim da se vraćam na to. Šta bih ja njemu mogla da kažem, jednostavno nek počiva u Božjem miru. Da, ali šta je to, Saška, što mu nisi rekla, a nekako da je to tinjalo u tebi i da si trebala, da si se setila i rekla si, žao mi što mu to nisam rekla? Pa ne znam, ne znam šta, ono, nisu tu reči ni potrebne, nema tu reči, to je ta ljubav između oca i ćerke koja je mnogo jaka. Koja je jaka i ta neka emocija i mislim da je on na samom kraju, ja sam bila tu i kada se to nažalost i desilo i tako dalje i mislim da je on to osetio, tako da suvišne reči, nema tu u takvim trenucima šta da se više da se govori, mislim to treba da se, to se osjeća. Jednostavno u vazduhu i između nas dvoje se to osjetilo, tako da... I danas kada odeš na njegovo večno mjesto? Pa... kada odem često, odnosno koliko mi vreme to dozvoljava, ali često obilazim i majku i posećujem i njegovo, njegov grob i tako. Pa šta se, kažem, mislim, šta se može u tim trenucima, zapalim sveću, pomolim se i tako. Jasne. Ponekad nešto kažem, ja znam da on mene čuje i da on mene vidi i da je sada na tamo možda nekom mnogo boljem mestu, jel, nego što je ovo, tako da mislim da je zadovoljan i ajde. Dobro. Možemo dalje. Može. 93. godine udaješ se za Aleksandra i ostaješ trudna, dobijaš ćerku Milju. Da. Je li tako? Tako je. Malo smo pričali pre emisije, dok smo se sređivali za snimanje i sve to. I ja sam tebi, moje prvo pitanje je bilo, je li ti to prvi brak? Da, pa mislim, ja uopšte ne znam, ja stvarno ne znam, posle ne znam koliko godina, 30 godina i... Mislim, ti me pitaš, je li to kao, kako si me pitao? Pa, kao je li to prvi brak tvoj? Pa naravno da je prvi, ne prvi, nego jedan jedini. Mislim, da ljudi toliko znaju o meni. Dobro, otkud znaš, možda ja večeras dobijem nešto što nismo znali do sada. Pa mislim, sve je moguće, ali prosto je nemoguće. Prosto je nemoguće. Dobro, Saška, 30 godina u braku sa Aleksandrom, on tvoja podrška. Pitao sam te da li je to ljubav ili navika. Ti si meni rekla ljubav. Ljubav, isključivo ljubav, da. Kada ti je najviše pokazao Aleksandar ljubav? Kada ti je pokazao da te stvarno voli? Koji je to trenutak bio? Pa puno trenutaka, morala bi da nabrajam. Ali u stvari on to meni pokazuje svakim danom. Nije to sada, sada, pa to je otprilike, to me podsjeća nešto, sad, eto, to tvoje pitanje, kao, znaš, šta ti je muž kupio za 8. mart? Ma, ne samo za 8. mart, znači, svaki dan,
Ne mislim sad da li je to neka sitnica, da li je znači neka pažnja. Može da bude kilo jabuka. Poklon, ne mislim na poklon, samo na tu neku materijalnu, na tako nešto. Jasno. Nego prosto na pažnju. Znači svaki dan treba da bude neka vrsta pažnje, neka sitnica, nešto što će mene učiniti srećnom. A on to najbolje zna da uradi. I tako da, ali puno situacija je, on je moja glavna podrška i on mene u potpunosti razume, prosto razume ovaj moj posao, kako funkcioniše, sve zna i sve mu je jasno, jer čovjek je zaista nadprirodno inteligentan, pre svega je jako obrazovan, na doktorskim studijama je završio agroekonomiju, izuzetno je načitan, i tako dalje. Tako da on sve kapira i zna sve zašto i kako. I... A jel ti kaže tako... nekad Saška pretrala si, pogrešila si? Da. Pa, pa Bože moj, nije sve idealno. Mislim, kad neko kaže moj brak je idealan. Ne, moj brak je normalan. I sa usponima i padovima. Jer bilo negde trenutaka kada ti i tvoj suprug niste komunicirali, da se posveđate, ne pričate? Pa da, ali je to jako kratko. Teško je to sa mnom. A čekaj, verujem. Zato što ja sam osoba koja jako puno voli da priča. To znam. I to se sa... Pa to se... A čekaj, kada to, šta je to bilo? Koji je to trenutak, kaži mi? Pa to su situacije koje su onako svakidašnje, koje su, pa mislim, ono, gde mi je sada ovo, ne znam, gde si mi zaturila, jesi opet bacila? I to mi stalno govori, nemoj da mi bacaš stvari. Ali ja čim smatram da je to recimo nešto što je prevaziđeno, nosio si ti to i ja to, pa kao, dobro, ajde kupit ćemo nešto drugo i ćao. I onda on meni kao, ej, Saška, obično se to dešava, ja bi da obučem, znaš, onu košulju, jao. I odmah pomislim, jao, ja sam sada u problemu, jer sam ja znam da sam to bacila. I on odmah to zna da sam ja to bacila. Mm. Mislim, to je samo jedna sitnica, jedan delić, ali to su neke životne, svakidašnje stvari koje su onako, kako bih rekla, bezazlene. Mada, i onda dođe, da, zašto si mi to bacila? Pa sam ti rekao da ne diraš moj, nemoj da mi bacaš stvari. I tako dalje. Mislim, to su da, tako neke... Razumem. Saška, 2004. godine dobila si kompromitujuće fotografije svog muža sa nekom drugom ženom. Je li to istina? Pa, jel ti misliš da je to istina pored ovakve žene kao što sam ja? Da li je to uopšte moguće? Svaka žena koja je kako da kažem, promoćurna, inteligentna, pametna, mislim, kod nje to ne može da prođe, a da ne oseti. Kako se onda pojavila vest u medijima? Pa ne znam kako se pojavila. Mislim, sada, pazi. Ja svom suprugu beskrajno verujem. Beskrajno verujem i ja uopšte nemam tu dilemu oko toga. Da li je, mislim, postoje ljudi koji su u stanju da vas slikaju pa da se od toga napravi priča. Mislim, ono, ja nikome ne zameram ništa. Apsolutno da se razumemo. Ja razumem novinare i uopšte tu branšu, naprotiv, ja ih čak baš ih volim, jer prosto moj posao, moj poziv, jel, pevačice, poznate ličnosti, javne ličnosti, jednostavno ne da zavisi od njih, ali prosto i to ide jedno sa drugim. Jeste, tako da si... ja apsolutno ne zameram nikome ništa, ali znam čvrsto i verujem u to da to moj suprug sigurno da me nije prevario. Nikada. Ne tada to što su te slike izašle, nego prosto nikada. Ali mada ja nemam uopšte, kako da kažem, ja nikada ništa ne demantujem. Zašto to? Pa jednostavno nemam potrebu to da radim. Pa molim nemam, te večeras... Zato što će uvek neko reći, a da, kao... Ali molim te večeras, sad... Saška, ono što nije istina, demantuj. Pa evo, mislim, eto, ja kažem Jasne. Da ja... U to ne verujem. Dobro, a reci mi sad ovako. Da je prosto ovako. To bio neki sticaj okolnosti da se ta devojka našla tu sa njim, da je to bilo neka šala, zezanje ili mislim, Bože moj, i on je živ čovek i nije, mislim, neko ko voli i da se šali i tako dalje. I postoje razno razne situacije i sad dobro, neko vas slika i onda od toga, eto, ispadne tako nešto. Dobro. Saška, reci mi, je li istina
Da si u jednom trenutku nasrnula nožem na dečka da bi spasila svoju ćerku. Uf, jao, kaka su ti ovo pitanja, bre. Šta, bre, ovo? Pa, znaš kako? Ja jednostavno, ja sam mnoge stvari ja nisam ni čitala. Jer prosto bila sam u realitiju kada se sve i svašta pisalo. A ja nisam neko ko je zavisnik od toga da ja kad izađem iz realitija, da to ja sve prelistam, da ja to čitam. Jer znaš šta bi to onda značilo? To bi značilo kao da se ponovo, da sam ponovo u realitiju. Razumem. A ja kada izađem iz realitija, ja to ostavim jednostavno iza sebe. I odlazim na odmor. I jednostavno neću da se bakćem sa tim, niti ovaj je rekao za mene ovo, ona je napisao ono. Mislim, jednostavno ostavljam to iza sebe i neću da o tome razmišljam. Prosto, a je li ovo istina? Da je tvoju ćerku neki psihopata uznemiravao i da prosto ti kao majka si stala ispred nje i... Pa naravno da ću ja... Pa mislim, svaki normalan roditelj bi svoje dete zaštitio. A ko je to, Saška? Treba, pa ja ne znam ko je to. Ja ne znam ko je to. Ja ne znam ko je to, ali prosto i ne želim toga ni da se sećam, jer ja prosto jednostavno ja sam osoba koja je pozitivna i ko nosi tu neku energiju, ko je temperamentan, ko je veseo, a sve te takve negativnosti ja gledam da izbegnem i da ih pokopam negde duboko u sebi, daleko onako u podsvesti. Naravno, neke stvari se ne mogu zaboraviti, jer koje su mnogo, mnogo loše i tako dalje. Ali ja se trudim da to sve potisnem, jer ne želim, ovaj život je suviše kratak, ne želim da se bakćem i da se bavim celim životom nečim što je negativno i što je ružno. A hoćeš ovo da mi demantuješ ili ćeš da potvrdiš? Ti vidiš po meni. Dobro, ja vidim da bi ti to potvrdila. Dobro, idemo dalje. Tvoja drugarica, rivalka, suparnica, koleginica, saradnica, prijateljica, kako, ne znam kako da je nazovem i na koji način. Prijateljica? Znači, to je teška sve reč. Moguće, sve moguće. Mislim, ima težinu prijateljica. Ima težinu, da. Ima težinu. Želim da večeras malo pričamo i o njoj. Okej, okay. Ne znam samo o kome se radi. Da raščistimo sve to što se između vas dvoje dešava i da mi ti kažeš šta je to od svega istina, šta nije. Vesna Rivas. Vi ste sve. I prijateljice, i drugarice, i poznanice, i koleginice, i sve. Da, da. Jel voliš ti Vesnu Rivas? Da. Vesna je neko koje je okej lik. I ja poštujem izuzetno nju kao i ona mene. Mislim, i bile smo zajedno i po realitijima, i u emisijama. I ne znam da nismo sa i pevale smo zajedno i tako dalje. Mislim, zaista puno susreta i dan danas se susrećemo i tako dalje. Obe volimo da pričamo. Ali imali ste i konflikte. Da, imali smo i konflikte. Šta zameraš Vesni Rivas? Pa ja nemam prosto šta njoj da zamerim. Mislim, ne zameram, ne znam šta bih joj zamerila. Jednostavno, ona je to što jeste, takva kakva jeste. Kažem, poštujem njen rad, poštujem sve što, mislim, ono, jednostavno, mi smo u okej odnosima i ne znam zašto me uopšte pitaš, jesmo, kao ono, pitao si me, jesmo nas dve okej? Jeste dobro, pa da. Moram da pitam, ne znam sada. Ali dobro, normalno je kad uđete u reality tamo sa, ne znam, 40 i 50 različitih likova, različitog mentalnog sklopa, karaktera, obrazovanja i tako dalje i tako dalje, jel? Profesije. Jel ti gledala Vesna u karte nekad? Sad se ne mogu setiti da li mi je gledala u karte. Mislim da jeste. Mislim da jeste, ali to je bilo u reality. Ali ti pogodila? To nikada nije bila, nikada nije mi ovako gledala. Da smo na miru, nego to je bilo ono pred kamerama i tako. Sad ja se više ni ne sećam toga šta je bilo. Ali nikada mi nije ovako gledala, tako da, eto, možda odem kod nje da mi pogleda karte. Dobro, idemo dalje. Reci mi... Ali ona je jedno, mislim, ono, ona je jedno veliko srce, eto, mislim, kako bi ja nju opisala. Vesna je jedna lutkica koja je stvarno... Ona je jedna brbljivica, isto kao što sam i ja, i eto.
Ne, ja volim sa Vesnom da popijem kafu. Pozitivno, mislim ono, da. Da, dobro. Reci mi sad ovako, Zorica Marković. Da? U kakvim ste odnosima? Dobro. Svađale ste se žestoko? Pa nismo se, mislim, ne znam kako niste, se svađale. Kako niste, to smo svi mogli da vidimo. Pa ne, ni, ja ni ne mogu više, pa kažem ti, ja ne mogu da, ni da ne se setim. Ne možeš ni da popamtiš. Ne, ja samo, nisu to baš bile neke naročite svađe, ali ne znam šta je meni, jer ja sam bila u realitiju. I onda doznam, recimo, eto to, jedan segment, onda doznam normalno, doznate, da vas neko napolju napada, da priča nešto protiv vas, ne znam, zamera vam ono ili ovo i tako dalje. E, onda to meni, a opet, kada se vidimo ovako i kada ja uđem u reality ili ona pa smo zajedno, onda je to sve ono, okej, desi sale, ovo, ono i tako. E, ja recimo taj, ja sam to već pričala sam o tome, ja recimo ne volim to. Ja kad imam nešto da nekome kažem, ako to kažem sada ovde tebi, znači ja protiv Zorice, na primer, mislim, imam to ili ne sviđa mi se to, ja ću to njoj reći i u lice, kada se sretnemo u reality, u bilo gde, u nekoj emisiji i tako dalje. Ali bi mogla popiješ kafu sa ljudima sa kojima si bila u sukobu? Pa zavisi kako sa kim. Postoje sukobi različite vrste. Sa kim nikada ne bi popila kafu? Sa puno njih. Sa kim? Puno njih. Pa ja jako redko sa kim. Ne, aj sad ti meni kaži. Ja uopšte ne pijem kafu. Ja sam... Dobro, sa kim bi popila sok? Ja sam asocijalna dosta osoba. Sa kim bi sok popila, Saška? Čekaj, koga sa kim nikad ne bi želala se sretneš? Da, vidim da hoćeš baš da izvučeš ime, jel tako? Pa da. Šta te interesuje? Pa ima ih puno. Morala bi da ti nabrajam. Ajde, evo. Ne znam, mogla bi da ti kažem sa kim bi, bolje bi ti bilo da ti kažem sa kim bi voljela recimo da popijem kafu i sa kim popijem piće ili nebitno. To znaš. Ajde, sa kim ne bi, Saška? Ko je? Joj, ne mogu se setiti ko je. Stanija Dobrović? Ko je? Pa, ja sam se i sa njom sam imala konflikt, ali dobro, to je sve u realitiju i čovek nekad i ne misli mnogo stvari što u tom trenutku i kaže. A šta misliš ti o Stani Dobrović? Šta misliš ti? Pa ne mislim ništa. Šta treba da misli? Zašto bi ja nešto mislila o njoj? Mislim, apsolutno, šta bi mislila? I s kim ne bi popila kafu? Joj, puno bi trajalo. Čekaj, ne znam, ne mogu da se setim. Ja kažem, kao znaš ti. Ne. Evo, ja čekam. Evo, čekaš. Čekam. Pa postoje, pa ne bi, sa kim sam bila u svađi, recimo. Opet se vraćamo na taj reality, ne možemo nikako da se odlepimo. Ma dobro, ajde, to je obeležilo tvoj život. Ne samo karijeru, nego i život. Tvoje učešće u reality show programu. Sa kim ne bi popila kafu? Pa neka ostane to, da ne nabrajem. Zaista ne mogu se sad setiti, a ne bih voljela da izostavim nekoga. Znaš, ima ih puno. Ima ih puno, znači... Ajmo dalje. Eto, mogu da ti kažem s kim bih popila kafu i sa kim bih popila piće, sok, nebitno šta i tako dalje. Pa recimo, eto, jedna Zlata Petrović, jedna Goca Božinovska, Vesna, naravno, ne mogu se sad, Vanessa... Jesi imala konflikt sa tim ljudima? Pa sa Vesnom da, mislim ono to je bilo, ali to je davno bilo. Pa ne, pa nisam, ne, sa Gocom, ja volim te, mi smo tu negde... A zašto ti ne popiješ kafu sa tim ljudima, sa Vanessom Šokčić, sa Zlatom Petrović? Šta, zašto? Zašto ne popijete kafu, zašto se ne čujete? Pa prosto jednostavno ja niti imam vremena, a verujem ni oni tako nemaju vremena. Mislim, prosto brzo se živi, tako da, ali jako su mi drage osobe. Tako da, kad se sretnemo, mi se izljubimo i popričamo i tako dalje, ali prosto brzo se živi i onda... A ja po prirodi nisam baš nešto kao što sam ti rekla. Nešto druželjubiva baš mnogo. Pa nisam baš druželjubiva i asocijalna sam poprilično i ne volim, jednostavno ne volim. Ja imam, meni je dovoljno moja porodica i možda jedna osoba, moja drugarica, moja kuma. Dobro. Tu se priča završava. Znači, ja volim da budem iskrena, da ne moram da mislim ni kako ću...
da li sam našminkana, da li sam čupava. Da li si sređena, da li nisi, da li ovo, da li ono. Pa da, jednostavno. E, a reci mi, Saška, tražila si kastraciju za Eru Ojdanića. Da. Jesi dobila to kastraciju? Joj, opet moram da pričam o tim. Pa, Era je neko ko je izuzetno pokvarena ličnost. I neko ko je jedan prevrtljivac koji bi, da ne kažem sad, da ne budem, ajde, prosta. Kaži, izbipovaću ja. Koji bi ne znam šta uradio zarad kadra, da bude u emisiji, da se slika, da mislim i tako dalje. Ja takve ljude ne volim. Ne volim ljude koji te pozovu kod sebe u restorana, on to ima običaj, pozove društvo, kolege, pa onda naplati i tako dalje i tako dalje. Znači, ja takve osobe ne volim i tu je kraj. Jednostavno, tu je kraj i to je to. Sa njim ne bi popila kafu? Ne, ne. Ali bi gostovala u istoj emisiji gde i on? Pa meni lično ne smeta, ali ja sam čula, ali ja sam čula da on izbegava i da pita uvek kada su tako emisije gde ima dosta gostiju i pita da li sam možda ja tu, ko gostuje i tako da iz toga vidim da se on na neki način plaši to. Ko je još takav sa estrade kao on? Ko je? Pa, ne znam koga bi, ono, ti sad pitaš kao da ja razmišljam toliko o njima, ja imam svoje obaveze. Znam, ali sve ti to imaš u glavi, sve ti to znaš, tako da ja... A ne, ja sam vrlo iskrena, mislim, ne znam... Pa zato znam, zato i pitam. Podsjeti me slobodno, ja ću ti reći da li je to tačno ili ne. Prosto ne znam sada koga bih još izdvojila. Nada Topčagić. Nada to, a pa, Nadu, ja Nadu obožavam. Dobro. Nada je... jednostavno, vidiš, nju sam zaboravila da ti kažem. Eto, pa ne mogu se setiti svih, mislim, ima nas dosta. Nada je neko sa kim bih ja popila kafu. I ona je neko ko je izuzetno pozitivan, pozitivno luckast, neko ko je divna osoba, porodična žena. Kako Nada slatko pravi, ljudi, vi to ne znate. I izuzetna domaćica i tako dalje. I volim sa njom da pričam, volim. I ona me toliko zasmejava, puna je humora i tako dalje. Tako da Nadu nikad ne zaboravljam, zato što se uvek setim našeg puta kada smo išli na koncert. Bilo nas je dosta, bila je i Vanesa i Zorica Marković i bilo nas je puno, puno. Između ostalog, bila i Nada i moram to da ispričam, jer kad se sedi toga, bude mi i smešno. Kada je i Nada je sticajem okolnosti sela do mene u avionu kada smo bili. I mislim, pošto je to poznata, opšte poznata stvar, da se Nada boji da to, ali nisam ni ja tu nešto baš po tom pitanju hrabra i ne volim visine i ne volim to, ali nisam znala da je ona, ona me zeznula. Nada me je svu me je štipala za ruku, me je držala, da je meni ruka bila, sve mi je bilo od njenih noktiju. Ja rekao, gde sede ženo do mene i tako, mislim, da, ali volim Nadu, draga mi je. Mišljenje o Vesni Vukilić Vendi. Ja ženu ne poznajem i ne mogu da kažem o osobi koju ne poznajem, zaista ne mogu da kažem ništa. A ovako kad slušaš njene intervjue, kad vidiš njena gostovanja u emisijama, njeno javno izlaganje, njeno učestvovanje po reality show programima? Pa dobro, sad učestvovanja po reality programima nisu baš pohvalna, ali to je svačiji izbor. Kako ti nju vidiš? Kako ti mišljenje imaš o njoj? Pa nemam ga. Nemam. Jednostavno nemam. Nikad nisi upoznala uživo? Ne, nismo se nikada upoznale. Ne, nikada se nismo upoznali. Jel ti malo vodiš računa večeras kod mene u emisiji da se ne bi zamerila s nekim ljudima? Ne, pa zašto bi? Ja sam neko ko je... A ja ne znam što ti očekuješ. Šta ja očekujem? Samo da budeš iskrena? Ne, ne, ja sam vrlo iskrena. Ja ne mogu da pričam. Evo, recimo sad, pritom si me o Nadi. Ja sam ti rekla. Kada imam neko mišljenje, ali prosto o njoj ne, jer ne poznajem ženu. Nikad se nismo upoznali, nikad nisam bila u realityu sa njom, nikada nismo... bile u emisiji čak zajedno, tako da je prosto ja nemam šta tu da kažem. I suvišno je, a i zašto bi pa morala da imam o nekome mišljenje? Da ja razmišljam o nekome, mislim, imam pametnija posla, valjda u svom životu. Reci mi, koliko je istina da si ti bila komšinica pokojne Ksenije Pajčin?
Da, yes. Istina je. Da, istina je. Reci mi, pamtiš Kseniju? Kako da ne? Mm-hmm. Kako da ne? Izuzetno, nažalost, nema je među nama više. I mislim, šta da kažem, jako mi je žao. Jedna bila izuzetna, jedna od najlepših pevačica na estradi, najzgodnija, je, mislim, bila je svoja i ona mi se jako dopadala. Imala je to nešto u sebi što je onako bilo po mom nekom ukusu i eto. Mm-hmm. Dobro. Ok, Saška, opila si po starletama, poslala bi ih sa tim kanđama u rudnik da rade. Da, da. Šta ti misliš o starletama? Pa šta mislim o starletama? Svako ima pravo da bira svoju profesiju i šta će da radi. Ako neko želi da bude starleta, kako god se već zove, šta god ko izabere, to je njegov problem i njegova stvar. Ali ja ne volim kada neko prodaje maglu, ajde da ne kažem nešto drugo. Znači, stvari treba postaviti i osobe treba postaviti na svoje mesto. Tamo da im je mesto. Znači, nemoj se onda folirati i izigravati ne znam šta kad si ti to. Znači, ti si došao tu, recimo konkretno kada je u pitanju reality, ti si došao tu da bi ti cena bila veća. Znači, ako ideš u krevet sa nekim za 100 evra, znači tebi će skočiti posle realitija cena na recimo 300 ili 500 ili nebitno, lupam, otkud znam, jel? To je ta poenta, ali onda nemoj izigravati i tu neko nevinašce i glumiti neko ludilo. Znači, ti si to i gotovo. Kaži, da, ja jesam ja sam starleta, ja sam ova, ja sam ona. I molim lepo, ja sam ušla u reality kao Saška Karan. Zna se kog sam ja. Ja tako, pevačica koja je ušla, eto, jer to je sve deo estrade, sve deo show biznisa. Prema tome, zna se ko sam ja. Zna se ko je ova, zna se ko je ona. A Saška, jel poznaješ neke ljude na estradi koji se ponašaju tako kao što si sad ti opisala? Pa, uglavnom se to, misliš, od koleginica? Mm-hmm. Pa, mislim, koje se ponašaju, pevačice su prosto... ne mogu to tako da kažem. Jednostavno, pevačice su, kada izađu na scenu i pre toga kada se vidimo u šminkernici i kada pričamo, znači mi smo koleginice, ponašamo se normalno, znamo dosta toga jedni od drugima i to je sve jedan normalan, okej, odnos tu nema. Možda se foliraju tamo negde kojih ne poznaje, ali mi između sebe znamo sve šta, ko, kako i tako dalje. Tako da ti poznaješ te žene lakog morala? Ne, ne. Pa kažem ti, inače slabo družim, a pogotovo sa tako nekim, mislim, prosto, ne. Okej. Okay. Jesi radila nešto od estetskih operacija na sebi? Pa dobro, znači se to ne vidi. Jesi radila grudi? Ne. Ne. Ništa nisam radila. Botoks, hiluron? Jedino što sam... Ne. Mači oči? Apsolutno ništa nisam uradila, sem što imam carski rez. Što sam, jel, kad sam išla na porođaj, uradila sam carski rez, to sam i želela i htela, na kraju sam i morala, jel? I to je od toga što, od operacija što se tiče, to je urađeno, a što se tiče estetskih, ništa, estetskih operacija i tih poduhvata, ništa nije urađeno. I nemam ništa protiv toga, jednostavno, ne znam, mislim da sve ide iz glave, tako da kome šta smeta neka radi. Ja sam zadovoljna sama sa sobom, mislim da to ide iznutra. Znači, ako ste zadovoljni sami sa sobom i sa svojom porodicom i sa svojom okolinom, onda ste prosto zadovoljni, onda nema potrebe. Pa pogledajte jednu sad sam zaboravila kako se zove. Nebitno je. Znači, na primjer, ako neko ima ružan nos, jednostavno, ako njemu ne smeta,
možda ima druge kvalitete. Mislim, nebitno je, znači nema kompleks, jel? Zašto bi on morao da ide da se operiš? Jer bi ti nešto menjala na sebi? Ne. Ne bih menjala, ja sam zadovoljna. Ja sam jako samokritična, a i volim da kritikujem i druge. Tako da, prosto, kada bih bila nezadovoljna sobom, ja bih to uradila, ali ne vidim... Ali danas, Boga mi, sve atraktivnije, sve bolje prolaze. Malo ovde, malo ovde, malo otvori, malo pritvori. A, jel kod tebi isto tako? Kako misliš? Pa jel voliš da nosiš dekolte, uvek mora da bude otvoren, da bude to malo... Ne, mora uvek da bude, ne mora. Ali mene ste mogli videti i u mini suknji, i u dugačkoj haljini, i sa izrezom na haljini, i sa dekolteom. U mladosti si se provokativno oblačila. Da, pa oblačila sam se ja i posle toga i... I Aleksandar rekao, ne može tako. Ne, taman posla. Moj suprug je neko koje... Šta tvoj suprug najviše voli na tebi? Ha, pa... Šta voli najviše na... Pa ne znam, to bi trebalo da pitaš njega što on najviše voli na meni. Dobro, verovatno si to primetila. Nemoj sad da mi kažeš voli me od glave do pete, molim te. Ne, pa ne, pa mislim sada to. On jednostavno voli moju energiju. Energiju. Energiju voli moju. Mani me se energije, Saška, Karan. Saška, slušaj, samo da ti kažem. On kaže meni, aman, Saška, odakle ti tolika energija? Odakle ti to? Jer ja stalno pričam, ja stalno... E, samo još ovo da ti kažem. E, samo još... Kaže, dobro, ajde, sad smo to, jel, apsolvirali i to, i onda kao, e, samo još ovo. I tako to ide u nedogled, tako, prosto, to sam ja. Jasno. A fizički? A fizički, pa ne znam, mislim, voli spa, voli i grudi, voli svašta nešto, mislim. Pa to te čekam, Saška Karan! Pa svašta nešto voli, naravno. Kaži to! Voli, naravno, voli i moje oči, i moj osmeh voli, voli kako se ja, način na koji se ja smejem. Način kako ja, on me oponaša. Posle 30 godina braka, je li dalje ima te seksualne strasti, te ljubavi, te vatre između vas? Pa da nema toga, ne bi bili zajedno. Valjda to nešto tih 30 godina govori o nama i o njemu i o meni zajedno. Tu si sve rekla. Pa tu sam sve rekla. Tu si sve rekla. Reci mi sad ovako, jesi dobijala nekad nepristojne ponude? Kad sam bila devojka. Od kad si počela da se baviš, od 1990. do dan danas? Pa bilo je, mislim, nepristojno. Šta znači nepristojno? Ja sam se dopadala mnogima. Kome si se dopadala? Pa mislim, ono, kad odem, recimo, dok sam bila devojka, kada sam radila, odem recimo u Kanadu, odem u Ameriku, odem u Rusiju, ono, mislim, obišla sam, jel, ajde, ne kažem... Jesu ti se odvarali političari? Pa ne. Pa ne mogu da kažem baš političari da ono, ne, nisu. A kolege? Mada sam ja pevala nekima i tako dalje, ali ne. A što se tiče kolega, pa ne, nisu, zato što sam ja... To vidi se odmah kakva sam ja osoba. A ti kao da se nešto razmišljaš? Ne, pa ne, prosto ne. Dobro, a reci me ovo, ti odeš na nastup. Da. Znaš, i sad često sad, evo možda pojavlja se u medijima isto vest, e, ova je imala nepristojnu situaciju, ova je imala ovo, ovo je napao, ovaj. Ja sam imala situaciju gde su mi se normalno udvarali, gde su mi nudili brak pre nego što sam se udala, naravno. Gde su mi nudili, kupit ću ti ovo, kupit ću ti ono, ne znam, obećanja, ceo svet, ne znam, nije, samo kaži. Zaista toga je bilo, jer ja sam bila neko ko je, ajde da ne budem sada skromna, ali zaista sam... Barem tako kažu i svi pričaju da sam bila jedna od najlepših pevačica i bila sam, eto, tako kažu, poželjna. Bila si zvrk. Pa, ja jesam jako temperamentna, ali imam i onu drugu stranu, tako da, meni nije, ja kažem, nisam od tih i mene ne može niko kupiti. Ja sam sa 25 godina kupila sama sebi stan. Jer sam znala da moram sama da se borim. Beograđanka nisam. Roditelji, naravno, nisu bili u situaciji, jel tako, nisu neki bogataši sada da mogu meni u Beogradu da kupe stan. Ja sam se sama brinula za to. I šta bi meni sada neki tamo, jel, nudio, ne znam, parfem, večeru, da mi kupi i ovo ili da mi kupi ono, kad ja to mogu sama sebi priuštiti i priuštila sam. Ali danas neke dobijaju od drugih i stan i večeru i ovo i ono. Pa neka dobijaju, ali neke dobijaju i batine. A neke dobijaju i onda i batine. Da li je nekad neki muškarac nasrnuo na tebe?
fizički? Ne, zato što sam ja rešavala to kroz svoju karijeru, ceo svoj život od kako se bavim javnim poslom, osmehom. Sve što nisam mogla, kad vidim da je negde gusto, bilo je situacija koje su bile onako i kritične i gde su mi se udvarali žestoki momci i tako dalje. Ko ti se udvarao od žestokih momaka? Pa recimo, odem po inostranstvu, bilo je toga dosta. Ti inostrani, jel? Pa da, tako da bilo je takvih situacija, ali ja sam uvek na lep način to gledala, jer tu morate biti jako obazrivi, jer tu hodate po tankoj liniji, po žici i morate biti pažljivi, tako da sam uvek gledala kako ću da sa takvim ljudima mora drugačije da se razgovara, da se ponaša i to sam uvek rešavala na jedan lep način sa osmehom. I ja se lepo izmigoljim. Ne mogu da ne zaobiđem temu koja je isto bukla u medijima. Da zaobiđaš, misliš? Molim? Misliš da zaobiđaš? Ne mogu da zaobiđem temu. Šta sam rekao? A dobro. Dešava se, dešava se. Da. Ne mogu da zaobiđem temu koja je bukla u medijima. Ljubav između tebe i Kemiša, između tebe i Zorice, rasprave i svađe. Zašto ti i Zorica Brunslik ne govorite uopšte? Pa tu, to je već politika i to je... Nećemo u politiku, neko, mene da, zanima... O tome ja ne bih da pričam, ja sam mnogo puta o tome pričala i bilo je i na televiziji i tako dalje. Bilo je čak je i na YouTube-u. Čekaj, Saška, ko je kriv tu? Ko je kriv? Pa krivo je neko, mislim, onaj koji je aplaudirao iza nekoga koji je bio na vlasti. Eto, taj je kriv. Eto. Mislim da ti je jasno. Sada, da ne bi spominjali imena, nema potrebe, neću nikome na kraju krajeva da... Nećemo pominjati imena nikakva, politika me apsolutno ne zanima. Da, jer to zadire, to je čisto politik. A šta ti imaš ovako kao prema koleginici Zorici Brunslik? Ili imaš nešto protiv nje? Apsolutno. Zašto bi ja imala nešto ovako lično što se tiče kao Zorice Brunslik? A je li Kemiš bio zaljubljen u tebe kao što se pričalo i pisalo? Pa ovako ženu kako da ne bude. Opa. Pa on mi je radio srce puno baruta. Znam ja da je tvoje srce puno baruta, sve ja to znam. E sad, ljubomora je i zavist i pakost, to je nešto što se zove bolest. To, mislim, kad je na takav način, pa onda još kad se umeša politika i tako dalje, odnosno, ne da se umeša politika, nego da imate, kad imate... nekoga ko može da vam naudi. Znači ima tu moć da vam naudi, pa se onda tu sve isprepliče. Ko je? Pa ko je? Rekao sam ti malo pre. Evo, aha. Onaj ko je tapšao iza nekoga ko je bio na vlasti. Reci mi, nisam rekla ja. Si malo... Rekla nisam si malo, ja ta koja je tapšala, rekla si malo sigurno. Ljubomora i zavist, pa me to asociralo da si to rekla za nju. Što se smiješ? Pa nego kako drugačije? Kako drugačije? Pa je li ona ljubomorna i zavidna? Pa ne znam, to bih morao pitati, ali ne, ja iz priloženo i svega onoga što se izdešavalo, naravno, da proizlazi tako nešto. A da li bi ti sela sa njima dvoma i popila kafu nasamo i rekla ruka ruci? Ne, nema potrebe. Ne vidim razlog zašto bi to ja uradila i neko ko mi je naneo, ko mi je naneo nešto što nije u redu i tako dalje i tako dalje. Pazi, to je dosta duboka priča i teška priča. A jel slušaš ti njene pesme? Da. Jel znaš neku? Da. Pa koju? Znam, mnoge znam. E, koju ti pesmu znam. Zorice Brunslik? Pa mislim, znam dosta, neću da nabrajam. Nemoj da nabrajaš, pitam te samo koju znaš. Pa mnoge znam. Mnoge koju? Pesme znam i o tome je bespredmetno. Jel znaš pesmu Tamo gde si ti? Stanuje mi duša. Jel znaš? Jel mogu da čujem refren? Ne. Mislim, nema potrebe sada za tim. A ja bih volio da čujem refren, jedan, samo refren od Zorice Brunslik. Ne, jednostavno ne. Ali ja slušam, da, ja slušam sve, poslušam i nju. Zašto da ne? To nema veze. Muzika je nešto što je lepo. Dobro, ali ja te pitam, jel možeš da mi otpevaš? Ne, ja sam rekao u najavi da ne može nju niko da nadglasa. Ne. To sam rekao u najavi. Ne. Pa da, ja ne, pa pazi, ja ti kažem... Ali čekaj, jel bi mogla ti da otpevaš jedan referent Zorice? Ne, neću. Neću? Ne želiš? Ne želim. A kući, jel otpevaš?
Pa ne, kući ne. Slušam, mislim ono, dobro. Imam uglavnom drugi repertoar, ali između bude i njene okay. pesme. Da. Tu završavamo, rekla si mi ovaj, što sam te pitao. Daću, nego šta ću. Da. Šta je to što trebaš ti da daš, kome i koliko? Pa ono što sam trebala da dam i kome sam trebala da dam, ja sam dala. Opa! Aplauz, kolege, molim vas. Šta nije jasno, mislim. Opa! Tako da... Slušaj, u to vreme tekst je bio provokativan i bezobrazan. Jel tako? Pa, tako su ga ljudi doživjeli. Ako ti to tako doživljavaš i zavisi ko doživljava. Postoje dve ovaj, strane medalje. A šta znači ova pesma? Šta znači daću, nego šta ću? Ta pesma... jesi gledao spot? Jesam. Ljudi koji su gledali spot, valjda su onaj koji je dovoljno inteligentan i promućuran, dobro, taj je u papiru i shvatio. Dobro, ali mi smo ovdje zbog gledalca. Znači, to je jedan po srbijanskom običaju, znači u narodnoj nošnji, gde ja dajem momku koji se meni dopada i kome se ja dopadam, ja njemu dajem jabuku. I kažem daću. Znači, dajem mu jabuku. Kućeš lepše, jel tako? To je onaj stari naš ovaj običaj i to je nešto što je lepo. E sad, što to ljudi... Daj mi referenc, Saška! Ljudi su ženi izgleda s... Čim odmah to kao, aha, daću, i to odmah asocira na nešto, eto, nešto, kao na s***. A totalno je priča drugačija. Totalno je drugačija priča. Tako da, mislim, ali dobro, ja nemam ništa protiv, to je... ubeđivao, inače to je njegova pesma, i on je mene ubeđivao, Saška, ja sam tad već bila udata i bila sam u četvrtom mjesecu trudnoće kada sam snimala taj spot. Ta pesma mi je donela, pre svega, mislim, ono naravno što svi očekujemo, jel, kad snimimo album, kad snimimo pesmu, neku dosta novca i, ovaj, i dosta popularnosti. Ja sam radila, znači ono da više nisam mogla, da mi je u jednom trenutku bilo grlo puklo i da sam morala ovaj, da skidam polipe sa glasnih žica i tako dalje. A Saška, ti si negde zaista u početku negde svoju karijeru i gradila svojim nekim seksi pilom i tim nekim malo bezobrazno provokativnim tekstićima. Malo, ne pa možeš ne mi reći da nije pa tako. Pa dobro, mislim, zavisi, ja kažem opet, zavisi kako to ko shvata i kako. Možda jeste, možda nije. Ok, jedno... da li si nekad nekog muškarca mučila? Da, pa ne znam. Kroz, ono, mislim, kroz život možda jesam, a da i ne znam. Možda jesam, a da ne znam. Prosto, verovatno da jesam. Verovatno, jer je bilo mnogi koji su mi se, kažem, udvarali i koji su bili zaljubljeni u mene i tako dalje. Pa možda na taj neki način, ovaj, jednostavno, možda je tako nešto bilo, ali prosto ne znam, eto, ne znam. Dobro, a reci mi Saška, jel slušaš Vojaža? Ne. Ne? Ne. Znaš ko je to? Ne. Ne znaš. Pa zašto moram da znam sve? Pa ne mogu da znam sve. Objasni mi ti! Pa pevač. Pevač mlađe generacije. Jako je poznat. Pa dobro. Ja verovatno ne slušam tu vrstu muzike, pa ga i ne znam. I ne pratim tako da ovaj... Ali to, mislim, ono. Kome skidaš kapu na estradi? Kome skidam kapu? Ne znam. Kome bi skidam? Ne znam zašto. Ne, pa prvo pa treba mi kažeš, zašto bi mu skinula. Zašto bi ja sad nekom skinula kapu? Pa ovako da kažeš, e, znaš šta, dođeš i kažeš, e, znaš šta, ovom skidam kapu. Pa ne znam. Nemam, eto. Rekla sam ti da volim Nadu, to sam ti rekla. Ne eto, pričamo možda... sad ovako o ljubavi, pričamo sad ovako da kažeš, e, razumiješ, naprijed, ja sam glumac i postoje neki glumci, nažalost, nisu živi, da su živi, pred njima skidam kapu. Pa, nažalost, i taj nije živ kome bi ja skinula kapu, to je Šaban Šaulić, svakako. Ovaj, to je neko ko zaista, mislim, ono, ja se sećam mojih početaka kada je on pevao u šatoru do mog šatora, pa je dolazio u vreme pauze, dolazio i tako dalje. I dosta dobrih saveta mi je... tada meni kao početnici, ja tad nisam ni bila poznata, ali ja se toga vrlo dobro sećam, tako da mi je dosta to pomoglo i značilo mi je kada jedan Šaban Šaulić kaže meni nešto što je onako poučno i tako dalje. Kome bi voljela da pevaš neko slavlje? Mislim, ne postoji to neko sad da sam ja u tom fazonu. Znači, kome bi pevala? Ono, jednostavno,
ko plati, ja idem tamo, ja sam pevačica, jel tako, s kim se dogovorim za jednu određenu cifru. I koliko je ta cifra, tako, Saška? Pa sad dugo pitaš koliko je ta cifra. Mislim da je nepristojno govoriti o novcu, pogotovo u današnje vreme. To nije, ja ne volim da pričam o tome. I, a od čega ti živiš danas? Da, to sam htjela da ti kažem upravo. Ajde. Ja znam sve šta ćeš me pitati. Prosto ja sam došla sada u situaciju da mogu da biram i kome ću da pevam, i za koliko ću da pevam, i da li ću uopšte da pevam ili neću da pevam. Znači jednostavno, ajde da ne budem... A sećaš se one fotografije kad ti u džaku nosiš novac? Da. Jel se sećaš? Sećam se. Kako se ne sećam? A sad nećeš da pričaš o parama? Pa dobro, jednostavno ne želim da pričam o cifri. Ni tada ja nisam rekla cifru. Tamo ne piše cifra. Koliko je bilo para? Pa... Dosta. Dosta. Dosta? Dosta. Dosta. A i ja sam, mislim, neko... A od čega ti živiš danas? Pa ja se bavim, i suprug i ja imamo neki svoj biznis. Znači... A privatno nešto? Da, privatan biznis. Tako da, eto, dovoljno. Ja sam zadovoljna sa sobom, a nemoj pomisliti da sam skromna. Nisam skromna, naprotiv, ali prosto jednostavno došla sam, kažem, u tu fazu i mislim da sam i zaslužila da mogu da uživam sa svojom porodicom i eto. Koga si najviše na svetu voljela ili koga danas voliš najviše na svetu? Svoju čerku Milju, to je naravno. Dobro. Pa posle supruga. To je, mislim, ljubav, naravno ljubav između roditelja i deteta. To je, da, to je nešto što ne može da se meni. Saška, pojavila se informacija vezana za nekog tvog ljubavnika. Dobro. Šta smeš? Ko je? Šta je? Da čujem. Ja sam naišao na informaciju Nikola Dimitrijević. Ko je to? Nemam pojma. Evo sada ti kažem, nema pojma ko je. Pa valjda bi se ja sigurno, bi ja znala da sam bila sa nekim. Znači, neko ko verovatno, ne znam, zaista ne poznajem. Znači, nije ono... Nešto ne, neka ili je izmišljotina ili nemam pojma, jednostavno ne znam. Ali neko ko želi, da si se ti možda... Ja mislim da je to neko ko želi da preko mog imena i preko mene izbije u prvi plan i u novine i tako dalje i tako dalje. Ja mislim da je to u pitanju. Da budeš reklama. Pa eto, da ja budem eto tako. A jeli ste da si bila sa nekim harmonikašem u vezi? Kako? Jeli ste da si bila sa nekim harmonikašem u vezi? Sa harmonikašem? Aha, možda i pre braka, ne znam kada, ali... Pa moguće, moguće je, da. Ali verovatno ni to nije ostavilo neki utisak. Sigurno nije bio... Ja ne znam kakva su to ovo pitanja. Meni zaista nije jasno. Zašto su ova pitanja... Tako je, evo sad bolje da pocrpam ova pitanja nego da tebi tu čubu, da te sada tu, da ti to sve raščerupam. Mislim, zaista ne razumem kako su ovo... Ja samo čekam i slušam tebe i tvoje gluposti. A šta radiš sa to? Evo, to ti radim. To ti radim. Zaista takva pitanja, mislim, ne mogu da shvatim. Pitam te normalno, kao to se pojavilo u medijima. Kako su to pitanje? Ajde ja tebe pitam. Koga si ti sinoć? Koga si ti sinoć? Ajde. Pa ne mogu to da ti kažem. Pa ajde, kako? E pa tako, tako što ne razume, mislim. A onda kažeš neće. Ako ja tebi kažem, ne želim to da ti kažem, a ti uporno forsiraš, mislim, van pameti. Jednostavno, mislim, ne mogu da shvatim, jednostavno, aj zdravo. Mislim da nema potrebe više ni da pričamo, kad je tako. Jednostavno, nisi normalan. Malo... To su pitanja, mislim... Ma koja su to pitanja? Eto ti sad pitanja. Koja su to pitanja? Kakva su to pitanja? Pa pitanja, to je sve tvoj život negdje. Pitaš me, pa pitaš me bezvezarije, pitaš me bljuvotine. Bljuvotine. Pa ne, pitam Saška. Šta sad treba da ti... Hoćeš da ti iznesem sada, jel, listu, ne znam, pre udaje, sa kim sam bila, šta sam, jel, ne razumem. Koga moja intima interesuje? Da ti zadireš toliko, pre svega to je idiotski, da se zadire toliko duboko u intimu nečiju. Moj posao je van pameti. Novinar, voditelja, ja sam tebe pitao, samo malo, budi parlamentarna. Ja kad ti kažem, nema parlamentarnosti, nema ničega kod mene. Znači, ja kad ti kažem da nešto ne želim da kažem, onda to je kraj. I gotovo, onda treba da ukapiraš kakva sam ja osoba. Eto vidiš kako se ponašaš. Jel mogu sad ja da kažem nešto? Jel mogu? Pa šta imaš da mi govoriš? Pa evo, ja ću da kažem da sam ja večeras tebe pitao sve ono što u medijima
piše i što su mediji pisali. Ma pušiti i na Tarabi, i na Tarabi piše svašta. Pa, šta piše na Tarabi? Pa, i na Tarabi piše ona stvar. Pa, i šta ćemo sad? Imali smo jedan lep i fin razgovor. Pa imali smo, ali kada ti nisi, mislim, svašta. Ali ja sam pitao večeras sve ono što zanima gledaoce koji prate moju emisiju. Tako da čuli ste večeras i od Saške, popi vode, Saška, sve okej. Pa nije okej. Pa nije okej. Kako može biti okej? Kakva su ti to pitanja? Ne razumem. Saška. Nije okej. Nije okej. Sve okej, sve okej. Sve okej, mislim, ne znam zašto se ljutiš. Daj, beš, bre, sa tim tvojim pitanjima, besveznim, je, svašta. Ja sam pitao Sašku večera sve ono što se piše i spekuliše u medijima. Da ja dolazim, da se neko tako ponaša. Hvala Saški Karan na gostovanju. Hvala i vama, dragi gledaoci, tako da ostanite uz najbolju televiziju. Dešava se i ovo u programu. Veliki pozdrav iz Studija 2 Hype Televizije. Doviđenja, do gledanja.